Marina Stankić i naša zvezda Granda sa jednom vrhunskom pesmom, slobodno možemo tako zaključiti, jer je vi tražite. E, mi ćemo danas komentarisati razne duete, razne pesme, razne hitove, onako na jedan iskren način. On dugo nije bio kod nas u Grand magazinu, ali i takako ima povod i vrlo brzo će nam predstaviti svoj novi duet jer je poznat po duetima. A danas će iskreno komentarisati bez lake na jeziku, tako je obećao ono što ćemo mu predstaviti. Sa nama u studiju DJ Šone. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Nije baš tako, ali ajde, neka bude. Šta nije tako? Bez dlake na jeziku. Bez dlake na jeziku. I ovo da si obećao. Nešto, ne volim da komentarišem ovaj rad kolega i tako dalje. Volim da slušam, naravno, ono što mi se sviđa, ono što mi prija. Naravno, dosta tih novih stvari se pojavilo među vremenu, ali eto, ajmo da sačekamo da vidimo tu vašu listu koju ste pripremili. Dobro, ali ti jesi kompetentan u smislu da zaista dugo si na estradi i ti si prvi uveo, da kažemo, te vrste dueta sa DJ-om. I mnogi su to osporavali, ali je fakat da su sve to bili veliki hitovi i veliki broj pregleda na YouTube. Pre 10 godina, kada je izašla ta prva pesma koja se zove Diskoteka, je bila nešto novo na našem domaćem tržištu. Jednostavno, da kažem, i ti stari pevači koji sada pokušavaju da prate ovaj novi trend, nisu navikli na tako nešto, recimo na neku saradnju između DJ-a, repera i tih starih pevača i tako dalje. Međutim, eto, u zadnje vreme svedoci smo toga da više nema nikakvih pravila, da i pevači koji imaju dugogodišnje karijere sarađuju sa mnogo mlađim autorima, tako da jednostavno vremena se menjaju, trendovi se menjaju, stilovi se menjaju. Ukoliko neko želi da bude aktuelan, on mora da isprati sve to što je aktuelan. Ali Šone, ti uglavnom praviš duete sa velikim zvezdama i sa ženama, uglavnom koje su poznate široj javnosti. Koliko puta si pružio šansu nekim novim izvođačima i ti njima negde bio vetar u leđa? Pa iskreno jesam. Jedna od mojih pesama koja je možda najbolje prošla na tržište jeste pesma Beograd sa Anabelom i sa, recimo, tadašnjim sastavom Elitni odredi. Oni su bili sveži, nisu bili toliko aktuelni u to vreme kada je ta pesma izašla, tako da, eto, zahvaljujući verovatno i tome što je pesma bila jako dobra, oni su se isto probili, tako da su evo sada nastavili svoje karijere i jako im dobro ide. Ali nisu samo oni bili tu u pitanju, tu je još većina njih sa kojima sam sarađivao, tako da ja u principu volim da sarađujem, nebitno da li su mlađi ili stari izvođači, bitno mi je da su kvalitetni ili da mi se uklapaju u ono što sam zamislio. Hajde da pogledamo, između ostalog smo pripremili izbor od nekoliko pevačica, pa šta misliš, sa kojom pevačicom bi se slagao? Ovo je Dragica Zlatić, ona je učestvovala u Zvezdama Granda. Ono što, ukoliko ne poznaješ Dragičin rad, onda možeš, evo recimo, i po fizičkom izgledu možda da doneseš neke zaključke. Da li bi sarađivao sa njom? Iskreno, ne pratim toliko Zvezde Granda iz razloga što se one emituju, to jest emisija se emituje subotom, a ja sam uglavnom subotom uvek na putu. Dobro, ona već sada nije više takmičar, već dugo snima svoje pesme. Ispratim s vremena na vreme. Ja znaš neku njenu pesmu? Pa iskreno, nisam upoznat sa njenim radom. Ja znaš ko je Dragica Zlatić? Ovako po izgledu, znači lepa devojka, ukoliko dobro peva, ukoliko je možda zanimljiva za tu neku moju priču, možda bismo sarađivali, zašto da ne. Ja znaš ko je Dragica Zlatić? Pa iskreno kaži. Iskreno ne. Dobro. Idemo dalje. Hajde, idemo dalje. Ja se izvinjavam unapred, ali kažem... Ne bi se Dragica ni ljutila tamo posla. Mi smo namerno odabrali Zvezde Grande koje su od skoro na našoj javnoj sceni, pa prosto zato je iz koje sezone, ovogodišnje ili prošlogodišnje? Prošlogodišnje sezone, da. Kristina Jovanović je neko koja je takođe bio u takmičenju i do sada je snimila par pesama, spotova. Da li bi, na osnovu fizičkog izgleda, i odmah kaže da li je znaš ili ne znaš i da li se upoznao sa njenom snimom? Također ne poznajem ovu devojku, ali jako lepo izgleda također kao i ova prethodna pevačica, tako da što se fizičkog izgleda tiče... To ti isto važno, rekla bih. Pa naravno, da, fizički izgled je jako bitan, ali također bih želeo da čujem kako peva. Dakle, nije presudan. Ako je bitan, nije presudan. Pa naravno, da. Mislim da mi je mnogo bitnije to kako pevačica peva. A kako je onda došlo do saradnje sa, recimo, Teom Tahirović? Ona je isto bila u Zvezdama Granda. Pa dobro, Tea Tahirović je imala već nekoliko snimljenih pesama koje su se puštale po klubovima. Tako da sa njom se onako privatno znam od ranije. Bio si upoznat sa njenim radom. Bio sam upoznat sa njenim radom.
imala je tu pesmu Idu dani, koja je onako baš klubska pesma koju sam jedno vreme pustio. I onda kad sam radio pesmu Medikament, nekako mi je ona bila tu Jesi zadovoljan kako je prošla upravo ta pesma, taj duet, opet bez lakene jeziku? Pa dobro, jesam. Mislim, su bila veća očekivanja? Možda su bila veća očekivanja, ali dobro je prošla pesma. Vidim da se vrti po klubovima, što je jako bitno. Meni je to najbitnije. Mm-hmm. Nekad sam se mnogo više ložio na te milijonske preglede na YouTube-u i tako dalje. Pričat ćemo i o tome. Da, ali u zadnje vreme mi je samo bitno da pesma bude u klubu, da je DJ-vi puštaju i to je to. Mm-hmm. Idemo na sledeću pevačicu, hajde da vidimo Zvezdu Granda. Pripremili. Ovo je najnovija Zvezda Granda. U pitanju je Saška Hajder, jako atraktivna devojka i između ostalog sa svima je slična priča. Prosto je poenta da li bi dao šansu. Je li ovo beše devojka iz Beograda, je li tako? Yes. A, da. Ona mi je nekako poznata. Znam, čini mi se da sam pratio neku emisiju gde se ona takmičila. Kako ti se dopalo to njeno tada izvođenje? Pa ne mogu tačno se setim, ne znam šta je pevala. Ali ti je zapala za oko, čim se sećaš? Možda čini mi se neke pesme Jelene Karleuš ili tako dalje. Jest, da. Mislim da je, koliko se ja sećam, mislim da su je dobro ocenjivali i članovi žirija. Da. Tako da, onako što se tiče fizičkog izgleda, jako je atraktivno. Mm-hmm. Dobro, generalno su sve devojke koje smo mi ovde... Ovo je samo žao što niste mi javili ranije, bar da pogledam, da poslušam šta pevaju. Upravo je ovo... Ali da ne ispadne sad da... Sonja Kocić, da li nju poznaš? Sa Sonju Kocić sam čuo, ali također nisam imao prilike da čujem šta devojka peva. Mm-hmm. Koje pesme slušaš ti, Šone? Pa slušam sve. Meni je takav posao da ja moram da slušam sve ono što izlazi. Bukvalno dnevno izlazi po, ja ne znam, dve ili tri ili četiri pesme. Tako da slušam sve. Jer toliko se toga danima i nedeljama i mesecima servira na tržištu, mm-hmm, da čovjek više i onaj ko se ozbiljno bavi muzikom ne može da isprati, a kamoli neko ko nema toliko nekih dodirnih tačaka samo sa muzikom. Evo, hajde za sam kraj da prokomentarišemo još jednu pevačicu. U pitanju je Sandra Rešić. Ona je ćerka od pokojnog pevača Nina. Za nju sam čuo i čuo sam par nekih pesama i to što je snimila, čini mi se da je pre neki dan izašla neka njena pesma. To sam pogledao, poslušao i onako zanimljivo mi je, nije loše. Što znači da bi snimio ili ne bi snimio? U ovoj situaciji trenutno, ne pričamo u budućnosti, sada kada bi morao da doneseš odluku? Iskreno, kažem, nisam razmišljao jer ja uvek, recimo, imam u obzir neke pevačice koje imaju, da kažem, neke malo dugogodišnje karijere. E pa to je ono, vraćamo se na... Ali ne mora da znači da možda u nekom narednom periodu ne bi sarađivao sa njom ili sa nekom od ovih pevačica koje smo malo previdjeli. Dobro, ovo smo pogledali listu pevačica koje su na početku karijere. Još jednom kažem da mi ne zamere pevačice, pošto nisam toliko... Neće, to su u principu sve fine, divne devojke i nisu suetne. Sada imamo sledeću listu. U pitanju su različiti tuđi dueti. Ivana Selakov, Aca Lukas, 56 miliona... Da li treba da komentariš? Pregleda, jel misliš da je to negde duet koji je... Pa ovo je pesma koja će se... Duet decenije, tako kažu. Pa da, sigurno. Ovo je pesma koja će se mnogo, mnogo puštati po klubovima i bendovi će pevati i zaista... Da li se i dan danas pušta i peva? Pa naravno, da. Pesma koja će živeti jako dugo. To sam 100% siguran. Hajde da vidimo šta smo još pripremili. Možda nama 56 miliona delo je zaista dosta, ali imamo duet koji beleži mnogo više pregleda nego što je ovih 56 miliona. Duet koji je skoro izašao. Edita Cepević, da. Da, jako dobra pesma i mislim, da kažem, ti YouTube pregledi su zaista u ovom slučaju merodavni, jer znam da se pesma pušta u principu u svakom klubu gde sam gostovao, sam čuo pesmu. Da su je DJ-vi puštali ili je band svirao i tako dalje, tako da... A to je negdje istina ako čuješ ime Aca Pejević, Aca Lukas, da je to zagarantovano preko 50 miliona i hit? Ja mislim da nema to neke veze, ali u svakom slučaju što je zvučnije ime, što je aktuelnije ime, da će imati više... To je razlog, pretpostavljam, zbog čega ti snimaš duete sa istim.
Pa dobro, meni je bitno da se te pesme koje ja radim slušaju i da dođu do što većeg broja ljudi. S obzirom da sam ja neko ko je konstantno iz vikenda u vikend po klubovima, onda se ja trudim naravno da na taj način isto promovišem svoje pesme kao i naravno kolege moje koje također rade po klubovima. Ali, eto, kažem, to je sad tako trend da se spajaju više imena poznatih da bi to imalo što bolji efekat. Idemo na sljedeći duet koji je također vrlo, vrlo uspešan. Kažu, najbolja pesma u 2018. godini. Po meni ovo je jedan od najvećih hitova prošle godine. Ali on, na primjer, nije poznat. Ona je izuzetno poznata Zvezda Granda. Ne mora tu da znači. Ja sam čuo čak i njegovu pesmu koju je izbacio pre neki dan i čini mi se da se zove Merlin. I dečko stvarno ima jako dobre vokalne sposobnosti, tako da mislim da su se jako dobro njihovi glasovi poklopili u ovoj pesmi. Da li je dovoljno danas isključivo imati vokalne sposobnosti ili ipak tu postoji neki X faktor? Pa ja mislim da je X faktor tu najpresudniji. A i pesma? I pesma, da. Pesma je također najbitnija po meni, ali mislim da je i taj X faktor, jer bez obzira neko možda lepo izgleda, opet nema neku hit pesmu i tako dalje. Eto, videli smo ove pevačice, mada one su doduše na početku svoje karijere. Verovatno nisu imale mogućnosti, ja ne znam, ili se još uvek takmiče. Ne poznam sad. Sve su završile tako. Sve su objavile čak skoro numere. Dobro, onda samo neka malo da se, nek se malo više potrude. A dobro, oni same kažu da su potrazi za hitom i za ličnom kartom, što bi se reklo. Sad je jako velika i konkurencija i jako teška situacija što se tiče hitova, jer dosta toga izlazi, a nema toliko puno hitova. Jel imamo mi još neki veš dueta? Evo, recimo, ovaj duet koji je izašao pre nekoliko godina, Lepota Balkanska, preko 40 miliona pregleda. Ovo je također jedna od vodećih klubskih pesama. Ja mislim da je ovo izašlo pre 5 godina, ako se ne varam. Ali pesma Lepota Balkanska, ja mislim da je puno značila i mi, koja je tada snimala tu pesmu i naravno ovom drugu Nenadu. Tako da i za tu pesmu također mogu da kažem da je jako ozbiljan hit. I za sam kraj mislim da smo ostavili duet sa najviše pregleda. 129 miliona pregleda na YouTube. Ovo je zaista bilo zanimljivo. Znači, pa evo, mogu da kažem i sada je jako dobra reakcija na ovu pesmu kada se pusti u klubu. Ali recimo da kažem do prošle godine, bez obzira što je ovo također staro već, ja mislim, 3 ili 4 godine. Ako ne i više, da. Ali recimo, ja znam konkretno nama, DJ-evima, znači čim malo se atmosfera spusti, onda odmah ta pesma koja se pusti ide atmosfera zagarantovana. Eto ga, recept. Kaži nam od svih ovih dueta, koji je to po tebi duet nad ovim duetima, odnosno broj 1? Pa eto, ta pesma Moje zlato je stvarno veliki hit i mislim da sasvim opravdava taj broj pregleda na YouTube-u koji ima, ali naravno tu je i pesma Daleko si, koja je također veliki hit. Dakle, Mrtva trka. Da, mislim da što se tiče te dve pesme, da su u istom rangu. Hajde onda malo da komentarišemo sada tvoje duete, tvoje pesme sa mnogim. Koliko do sada je bilo dueta u tvojoj karijeri? Pa, osim pesme Samo sipa i sve su moje pesme bile duetske, tako da hajde onda da krenemo od DJ Šoneta i Emine Jahović. Da, ovo je pesma koja je meni također jedna od najdražih pesama i vidim da publika, bez obzira što je stara već skoro 4 godine, da reaguju kao da je izašla pre nekih, da kažemo, pola godine. 20 miliona. I jako mi je draga pesma i jako su dobre reakcije. A Šone, ko je bio inicijator ove saradnje? Pa, inicijator sam ja. Da li je istina da prvo ime koje piše to je inicijator i da kažemo pokrovitelj svega? Pa u principu neko čije ime prvo, znači recimo na toj pesmi, pogotovo što je sad recimo u ovom slučaju tu su tri imena, pored mene je Mine Jahović i Teča Gambino, ali jako je interesantno što se ove pesme tiče, ja sam dosta dugo tragao za nekim pevačicama i ponudio sam ovu pesmu. Pa jedno, ja mislim, jedno
7-8 pevačica je čulo tu pesmu, tako da... I odbile su. Pa ne mogu da kažem da su odbile, ali sve su u nekom tom periodu kada je meni bila potrebna pevačica baš za ovu pesmu, su imale već neke dogovorene saradnje, neke dogovorene duete, već svoje snimljene pesme i nije bila prilika da... Kakva je Mina za saradnju i koliko je tu... Pa eto, što se tiče Mine, ja Emini čak nisam ni hteo da ponudim tu pesmu jer sam pomislio da verovatno nije njen fazon, da se ona možda ne bi tu uklopila i tako dalje. Međutim, sasvim slučajno sam njoj ponudio i ona je to, da kažem, prihvatila iz prve. Čak imala svoju jednu snimljenu pesmu za koju je trebala da radi spot. Tu pesmu nije snimila, čak nije ni objavila, što je jako zanimljivo. Ocena od 1 do 5? Što se ove pesme tiče, pa po meni 5. Hajde da poslušamo tvoju pesmu, 2 promila, pa ćemo onda da nastavimo da komentarišemo i ostale duete. Može. Nastavljamo razgovor. Sa nama je DJ Šone. Između ostalog, malo smo ovako interno pričali, pa mi je palo pitanje na pamet. Između ostalog, da li neku saradnju priželjkuješ, a do sada je još nisi ostvario? Pa, priželjkom... I da li nekoga, evo, izvini, samo ću dodati, vidiš u tom žanru, a taj neko se ne vidi? Pa, to je česta pojava, pogotovo kada se radi o duetima. Često se tu ne poklope niti energije, niti, recimo... Ja recimo drugačije zamislim da pevač ili pevačica koga pozovem da iznese tu pesmu, pa se onda kad dođem u studiju ispostavi da ipak nije to što sam ja očekivao. Tako da desilo se naravno. Hajde dalje, imamo još par tvojih dueta, mada ih ima jako puno. DJ Šone, Anabela, Elitni odredi, to je početak karijere, 43 miliona i ova pesma i dan danas hit. Ma dobro, mislim, ti milioni više nisu ni bitni, ali kažem, ovo mi je također jedna od najdražih, ako ne i najdraža pesma, s obzirom da se, čini mi se, još uvek vrti po klubovima i... Ja ne znam da li je to slučaj. Šona, ovdje si opet ti bio glavni. Dosta mi ljudi šalju, bukvalno iz vikenda u vikend, šalju mi klipove iz klubova kako puštaju pesme i tako dalje. Tako da, pesma i dalje živi. I živeće. I ja se nadam da će živjeti zato što je dobar tekst, dobar spoj i mislim da jako dobro zvuči. Ocena? Pa ocena 5. Ti ćeš sve petice za svoje pesme. Hajde da vidimo sljedeću. Hajde vidimo, hajde vidimo sljedeću. Možda neće biti tako. Da. Nataša Bekvalac, Gram ljubavi. Eto, da, ovo neće biti petica. Koliko to pregleda, ja ne vidim. 3, da. Kolegije, samo 3 miliona. Preko celog ekrana. Samo 3 miliona. Pa mislim, 3,9 je to je pesma, imamo recimo možda još nekih milion pregleda na nekom kanalu. Dobre, neka bude i tako dalje. Ali u svakom slučaju, pesma ko pesmu. To je bila možda ta neka faza kao ajde da... Posle... Dobro, ali sada kada kažeš Nataša Bekvalac, evo, svedoci smo Magla Band. Eto, ali ovo je pokazatelj da ne mora da znači ako je poznato ime, da pesma bude hit. A šta misliš da je zakazalo u ovom pesma? Pa ne znam, možda je pesma, po meni spot, ja sam teo da spot bude malo drugačiji i tako dalje, ali ekipa sa kojom sam sarađivao u tom trenutku su hteli nešto drugo. A promocija? Se bavili dobro na promocijom? Promocijom i ne, zato što je ova pesma izašla 2 dana pre nego što sam ja otputovao na australijsku turneju, tako da pesma je izašla, mi smo je pustili tad na YouTube, jednom smo se pojavili u nekoj emisiji gde smo to uživo otpevali, tako da... Kakva je bila Nataša kao neko ko... Je sarađivao sa tobom? Imali smo korektnu saradnju. Dakle, korektno. Ocena? Ocena, pa ne znam, da ne bude nešto između 3 i 4, 3 plus ili 4 minus. Znači trojka. DJ Šone, Goca Tržan. Ovo mi je također draga pesma. Recimo ova pesma koja možda zaslužuje četvorku. Da. Goca Tržan... Pevačica sa kojom se također dugi niz godina poznajem, koja je po meni jako dobro iznela ovu pesmu. I ona mi je jedna od dragih pevačica, tako da što se ove pesme tiče, tu neka bude četvorka. I opet Šone, pokrovitelj. Pa, kao i svaki put. Znači četvorka. Da, neka bude četvorka. Ja bih zaključila da ti je omiljena pesma s Elitnim odredima i negde sa Emirom Jahović. Da, i Muške priče. Nije bilo u konkurenciji neke, recimo, pesme sa Ivanom Solakov ili Probijam led ili Igre dok postojiš. E pa dobro, ajmo da vidimo. Sad ćemo da vidimo.
ako imamo još jedno šta nam je ostalo za sam kraj, ukoliko nemamo, onda ćeš nam ti reći šta je po tvojom mišljenju čista petica. Ili da nam kažeš da koja je to pesma do sada, nemamo. Koja je to pesma do sada koja ti je pesma nad pesmama i tvoja lična karta? Pa, neka to bude pesma Beograd. Dakle, u stvari ona prva. Ona prva koja ima najviše i pregleda na YouTube, ali opet kažem, ti pregledi nisu bitni, ali pre neki dan sam baš ušao na YouTube i pogledao tu pesmu, zato što je baš pre neki, hajde da kažem, možda mesec, dva, napunila 43 miliona pregleda i onda sam slučajno bacio ono pogled na te komentare, pošto to retko kad ih gledam, skoro i za ove nove pesme kada izlaze to ne gledam. Ali koliko, da kažem... Pozitivnih. Ne samo pozitivnih, nego ljudi ono kao da li slušamo i u 2019. i tako dalje i onda kao neka nostalgija. Dakle, možemo zaključiti da će biti evergreen, ili tako? Da, da. Mislim da se ljudima i dan danas sviđa i da je, ja se nadam, sa istim žarom slušaju baš kao i tad kad izašla. Hajde za sam kraj da negde kažemo gledalcima da je u pripremi još nešto fenomenalno. Da, eto na moje veliko zadovoljstvo. Treba da izađe pesma koja se zove U plamenu. Duetska je pesma. Još uvijek ne bih da kažem sa kim, zato što još uvijek nije tačno ne znam, ali se nadam da ću finalni izbor imati za 2 ili 3 dana. Dakle, više Optica. Da, ima, da kažem, više tih pevačica u Opticaju i gotova je još jedna pesma koja se zove Hitno. Tu je također dogovorena saradnja, mislim da će ona izaći tamo u maju, tako da eto, to je to što se tiče tih pesama. Kažem, za neki 15 do 20 dana, nadam se da se družimo ponovo i da će to izaći i to je to. Hvala mnogo. Hvala vama. I slušamo za sam kraj. Šta? Slušamo koju pesmu? Sad ću da ti kažem, probijam led za sam kraj. Kako si zadovoljan sa tom pesmom? Pa to je pesma koja je također jako dobro prošla. Jedna divna saradnja sa Ivanom Selakovom, sa kojim se također jako dugo poznajem. I baš nam je bilo fino i prijatno na snimanju. Slušamo onda to u nastavku. Hvala Šone. Vidimo se vrlo brzo sa novom pesmom. Večer pijano, DJ, DJ, noćas vrti dobar bit. Srce je prepuno, puca kao dinamit. Pun je mesec na polju, ko bi noćas spavao. Časove u varanju, ti si meni davao. Ja probijem led, ja probijem led. Na srcu večeras, otići ću s njim. Život, oh, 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 oh.
gotovo.